dosta ljudi je proteklih meseci nevakcinisano iz medicinskih razloga zato što su u životu imali neku anafilaktičku reakciju, pa su ti ljudi vraćani kući i odložena im je vakcinacija. Evo, takođe je za njih najavljena vakcinacija, njih ima negde oko stotinak, vodi se evidencija tih ljudi i najavljeno je da će ti ljudi da budu pozvani i vakcinisani u bolničkim uslovima. Ono, ne znam nično kako trenutno stoje stvari, mi ćemo naravno da aktiviramo call center kad dobijemo zvaničnu informaciju da ti ljudi budu pozvani, da se jave na telefon i oni će najverovatnije da budu vakcinisani u Nišu u bolničkim uslovima pod nadzorom lekarskih ekipa.